gazda. Nemoj da si mi zaspao. U mojim godinama. Pripazi na lokal. Idemo. Idem sama. Nećeš da te otpratim. Nemoj, molim te. Dobro. Laku noć. Kran želi da te vidi. Sutra pre otvaranja bara budi tamo. I nemoj da mu tražiš novac. Nemoj uopšte ništa da mu tražiš. Već si došla? Pa još je rano. Danas si vrlo zgodan gazda. I ja zgodan. Sviđa mi se tvoj nos. Da nećeš povišicu?
Slušaj, ako si ozbiljno mislila to za moj nos, idemo posle kod mene. Ako nisi, sram te bilo. Polako, pogled moj, spušta se.